Tesla je otvorio vrata 21. veku. Koji je na grandiozan način želeo boljitak čovečanstva. Na našu nesreću nije završio sve svoje patente i radove. Ali jedan čovjek sa disciplinom i da kažemo inatom je uspio da dodatno osvetli svet. To je Shuji Nakamura, Japanac koji je 1992. godine promenio sve. Vidiš, prva svetleća LED dioda je stvorena u Sovjetskoj uniji 1927. godine od naučnika Oleg Losev, ali ona nije bila upotrebljiva u komercijalne svrhe. Mnogi naučnici su pokušavali da je naprave, ali tek 1962. godine od naučnika koji se zvao Nick Holnjak, on je uspio da napravi prvu komercijalnu crvenu LED diodu. Jačina crvene LED diode nije bila toliko jaka, ali dovoljno jaka da inspiriše ostale naučnike, da ne izgube nadu nad svojim radovima. Naučnici iz kompanije Monsanto su 1969. godine napravili prvu dobro svetleću zelenu LED diodu. Ali nažalost posle toga, i mnogo decenija je prošlo posle toga, niko nije uspeo da napravi plavu svetleću LED diodu. U međuvremenu, ove svetleće LED diode su korišćene u digitronima, satovima ili malim svetlima gde je samo crvena boja bila dominantna. Zašto je baš plava svetleća dioda toliko bitna u svemu ovome? Veoma jednostavno. Ako bi videli na spektrum boja, crvena, zelena i plava bi nam dala belu boju. I ta sama bela boja bi nam omogućila da otvorimo sve ostale boje. Ali decenije su prolazile i naučnici su se trkali ko će je prvi napraviti. Samim tim su svi znali da kogod napravi prvu svetleću plavu diodu, da će to promeniti svet i da će ta osoba preko noći postati milioner. I ne samo to, ta osoba će biti zvezda u krugovima inženjeraca. Ali niko, nažalost, nije uspeo da je napravi. Decenije su prolazile sve do 1992. Shuji Nakamura je bio inženjer u maloj hemijskoj firmi Nichia u Japanu. Iako su ga mnogi slavili posle njegovog uspeha, njegova životna priča je jako tužna. Nakamura je bio tip osobe koja nije želela da pita za pomoć, čak šta više ni za financijsku pomoć od firme za nove mašine koje su mu bile potrebne. On je jednostavno sam pravio nove uređaje za koje je mislio da su mu potrebni da dostigne svoj cilj. Nakamurine kolege su toliko digle ruke od njega da kada bi došlo do eksplozije u njegovoj laboratoriji, jednostavno nikoga nije bilo briga i svi bi nastavili da rade svoj posao. Pritisci su bili toliko veliki na Nakamuru od svojih kolega, šefova u firmi i same porodice da je on morao da donese odluku sve ili ništa. Za vreme sastanka sa svojim šefom Nobuo Ogawa, šef mu je tada rekao: niko to nije uspeo da uradi. Niko u Japanu. Od najvećih firmi. Niko u Americi. Niko u celom svetu. A ti ćeš uspeti. Inženjer koji nema ni doktorat. Inženjer koji nije izdao nikakav naučni rad u svom životu. Daću ti posljednju šansu. Imaćeš 15%, što je 15 miliona jena ili oko 350 miliona dinara budžeta naše firme od ove godine i to je sve. Ostalo radi kako znaš i umeš. Kada potrošiš, očekujem da ti daš otkaz. Nakamura je odmah krenuo u istraživanje i došao je u kontakt sa starim kolegom iz Floride, koji je krenuo sa novom tehnologijom u rad zvanom MOCVD, koja je bila mašina za proizvodnju kristala koje je Nakamuri jako bilo potrebno. Nakamura je brže bolje otišao da pogleda kako sve to funkcioniše i kako sve to radi. Jer sami kristali koji su bili proizvedeni od te mašine su za njega bili od jako velike koristi. Ali nažalost tamo nije uspio da nađe nikakvu sreću. U laboratoriji su mu samo dozvolili da gleda šta se radi. Nije imao nikakvo pravo da radi sa mašinom. Tamo je proveo oko godinu dana. Od pritiska koji je on imao, on je sam krenuo da pravi kopiju iste mašine sa svojim znanjem i umećem. Kolege iz Amerike su ga posmatrale i gledajući ga tako kako on radi i kopira mašinu, svi su mislili da je primitivan. I svi su mu se ismevali. Jer on nije imao nikakav doktorat i nikada nije izbacio neki naučni rad. Naručio je istu mašinu koju su imali u Floridi, ali nažalost nije uspio da je kontroliše i nije uspio da kopira proces pravljenja kristala koji su mu bili potrebni za svetleće LED diode. Iz samog besa i očaja koji je imao tada, rasturio je celu mašinu. Znajući da ima pritisak i da više neće imati nova sredstva za projekat, krenuo je da sastavlja novu mašinu. To mu se isplatilo. Iskustvo koje je imao u Americi dokle je pravio kopiju mašine koje je tamo video, ovdje je bilo jako primenljivo.
Od ovog momenta Shuji Nakamura radi iz petnih žila i inata. Svakog dana je dolazio u kancelariju od 7. Od 7 do 13 je pokušavao da pokoša mašinu i da je modifikuje. Od 13 do 19 je pokušao da eksperimentiše i da dobije bilo kakav bolji rezultat. Posle 19 bi otišao kući, imao večeru, istuširao se i spavao bi. Nakamura je ovo radio svaki dan. Bez vikenda, bez odmora, bez religioznog odmora. Sem jednog dana, Nova godina, koja je jako bitna u japanskoj kulturi. I posle godinu i po dana ovakvog rada, jednog zimskog dana, 1990. godine, kada je krenuo istom rutinom, video je rezultat koji nije mogao ni da sanja. Pokretljivost elektrona su bili 4 puta veći od svih galijum nitrida, koji su uzgojeni direktno na safiru. Nakamura je krenuo sa još većim naporima da radi na prvom komercijalnom prototipu i predstavio je prvi prototip u St. Louisu 1992. godine. Posle prezentacije, niko nije mogao da veruje da plava svetleća LED dioda za komercijalne svrhe postoji. Iako nije bila savršena, Nakamura je postao zvezda preko noći u svetu inženjera. Iako je skoro potrošio ceo budžet, njegov posao je visio o koncu, gde je bilo minut do ponoći za Nakamuru i on nije odustajao. LED dioda nije bila efikasna i mogla je da osvetli samo 43 mikrovata od zatraženih 1000 po svetskim standardima za komercijalnu svrhu. Imao je samo jedan cilj, da naprave LED diodu što bolju i jaču. I za još nekoliko jako stresnih meseci, Shoyu Nakamura je uspeo i to. Napravio je nemoguće, napravio je plavu svetleću LED diodu. Ne samo što je prešao finiš, nego je razbio finiš. Napravio plavu svetleću LED diodu koja je svetlila 1500 mikrovata. Da, to je jako lepa priča plavi. Ajmo sada da vidimo drugu stranu kovanice. Nakamura je postao svetska zvezda. Preko noći. I za sav taj trud i rad, krv i znoj, je dobio nadoknadu, to jest bonus, od 20.000 dinara. 20.000 dinara od kompanije koju je on sam svojim patentom doprineo milijarde i milijarde dinara na godišnjem nivou. 200% se povećavao budžet same kompanije iz godinu u godinu. Videvši da nije dovoljno cenjen u svojoj kompaniji koju je doprineo milijarde, Nakamura se seli za Ameriku, gde se zapošljava u novoj firmi. Posle nekoliko meseci u novom životu, Nakamura dobija tužbu od Nichija, bivše zaposlenog, za davanje tajnih podataka drugoj firmi, gde Nakamura odmah tuži Nichija da ga nisu dobro nagradili za profite koje je doneo i traže 2,3 milijarde dinara od njih. Suđenje je trajalo deceniju. Sam proces na sudu je trajao godinama i konačno sud u Japanu je 2001. godine dodelio nagradu Nakamuri 10 puta većom nego što je tražio. Ali Nakamura nije želeo da bankrotira bivšu kompaniju i uzeo je polovinu od onoga što je tražio. Na kraju, gospodin Nakamura je izjavio da je to bilo sasvim dovoljno i samo dovoljno da plati legalne troškove. Sve što se tiče današnjeg sveta, kao što su telefoni, televizori, ulična svetla, čak što više i zgrade, smo dužni ovom čoveku. Shuji Nakamura.